Organizacija jednog ovako velikog skupa vašara je jako ozbiljna stvar. O mnogo stvari se vodi računa, sve ste to vjerojatno ispunili. Sa svojim ljudima ste svakodnevno ovdje. Kakvi su prvi vaši utisci? Jeste, organizacija je vrlo ozbiljna i vi ste to i pratili. Kao što znate, mi smo ovdje već 15 dana, trebao je ovaj teren da se pripremi. Eto, pala i najzad kiša prvi put. Kako smo ovdje, pokazalo se da je ova lokacija, bar što se tog dela tiče, odlična, nije bilo vode. E sad, oni drugi nedostaci oko prilaza, to je druga stvar, ali eto, bilo je sve u redu, nemamo za sad daleko bilo nikakvih problema. Zna da bude problem sa strujom, pošto mi ovdje imamo ograničenu snagu, pa se dešavalo ranije godina da se isključe neki osigurači, da dođe do prekida u napajanju. Toga nije bilo međuljudskih problema, dakle nije bilo nekih svađa, tuča. Tako da je s te strane sve za sad u redu, to su i jedinice MUP-a, po potrebi i vatrogasna služba i hitna služba. Naši ljudi su tu stalno, od rano ujutru do kasno noći ili do ranoga jutra narednog dana, tako da za sad vaša protiče u redu. Otprilike to kao što je bilo i prošle godine, možda je nešto manji broj, definitivno stvari jeste manji broj ovih vejnika, da, ovih šatri, i čini mi se da je manji broj ovih koji su ovdje prodavali sa zemlje, to su delom Bugari, delom su naši građani, ali vidjet ćemo na kraju kad se gledamo prihode, otprilike bi to trebalo da bude tu negdje, možda razlika nekih 100-200 hiljada. Verovatno dole, verovatno manje nego što je bilo prošle godine, ali s obzirom da su nam se preklopili neki termini, pre svega sa tim danima šljive u Blacu i sa Roštiljadom u Leskovcu, neki su odustali, otišli su tamo, tako da imajući to u vidu, ja sam zadovoljan. Dakle, ono što mogu da čujem kao što smo očekivali s ljudima kada sam razgovarao, su jako zadovoljni higijenom, recimo to navodim zaista, da kaže kada smo se probudili, nigde smeća, a nismo čuli radnike komunalca. Da, mi stvarno obraćamo posebnu pažnju na higijenu celog ovog prostora i na higijenu toaleta, njih ima valjda sada. Koliko je moguće? Tu se stalno radi dezinfekcija, naši ljudi stalno ispiraju te toalete, baca se kreć, bacaju se hemikalije, tako da gledamo da boravak ovdje bude što prijatniji. Znači, da se ljudi ne osjećaju kao na nekoj deponiji. Od ranoga jutra naši radnici iz higijene krenu da pokupe svo to smeće, tako da stvarno ljudi kad ustanu malo kasnije, oni sa tehnemi čisti, lepo su braći. Veliki nam je broj tu i kontejnera, nešto ljudi sami izbacu kontejnere, nešto naši ljudi sređuju, tako da eto, mogu vam reći da sam ja na kraju kad uzmemo sve ove stvari u obzir, vrlo, vrlo zadovoljan ovim vašim.